Evo, one su odradili jedan divan posao, ja ću sigurno kasnije da sedim sa vašim kolegama i sa vama da popričam malo o tom rezultatu koji je stvarno za Pirot evidentan. Ali ja mogu reći ovako, vidite ove klinke koje su došle, one su bile tu u ekipi, ali nisu igrale, tako reći. Još i devojčica su igrali u prvom timu. Danas sam dao svima šansu i iskoristio se do neke. Još treba da radi i da nauči ono šta je, a to je ta prva postava i njih 4-5 koje su u rezervi. I one su odradili takav posao da ja ne znam, nemam pravo reći. Videli ste da je ekipa branja slaba. Takvi su svi klubovi na južnoj pruzi. Znači, klubovi propadaju zbog finansija, zbog nerada, zbog nepoštovanja trenerskih organizacija i trenera koji rade. Tu nema para, evo videli ste Vranje, takav je i druge ekipe su tako i bit će još gore. Mi smo odradili posao svaka čas devojčicama, radili su naporno. Evo, Bora je bio na trenizima, zna kako se radi. Tu nema milosti, nema povlašćenja, mora da rade sve da bi dosegli ono što se nauči. Ovog puta hvala vama, hvala publici, hvala Skupštini opštine koja je stala iza nas. A prestaje jedan deo koji će biti tužan za sve nas. Mi na kvalifikacije nećemo ići, sada prvi put kažem, jer mi nemamo financije za to. Nismo mogući da ispratimo sve šta se tamo radi, jer to su odigravanje 11-12 utakmica. O tom potom objasniti svim ljudima zašto ne možemo da idemo. Ovog puta samo ću reći hvala vama, hvala devojčicama koje su odradile divan posao, hvala svim ljudima koji su nam pomogli, tu je i Dunav osiguranje, tu je i komunalno, tu je i Skupština opštine ili opština Pirot koja je stala iza nas maksimalno. Hvala ovim ljudima koji nam svaki dan čiste stadion. Još jednom hvala vama koji ste nas pratili celo vreme. Da ste živi i zdravi, iduće godine ćemo biti daleko mlađa ekipa i pokušat ćemo ponovo da budemo tamo gde smo, koliko se može. Pristupili ste, gospodine Pančić, u ovom meču potpuno profesionalno, maksimalno. Evo, sami ste okupani vodom, košulja je mokra na vama i čelo. Tako da, opet, ono što raduje sve nas ovde, da jedna ekipa koja dominira u ovoj ligi, ali pokazuje visok kvalitet i zaslužuje daleko bolju kategoriju nego što ova sada. Treba da vidite na treningu. Ja sam misli takav tamo. Znači, ja radim da djeca nauče ono što treba da nauče. Sport samo prizna pobjede i dobre rezultate. Nijedan se poraz ne pamti nikad. Pobede, da. Dobar i uspeh kod ovih rekomentacija je to što stalno radilo, ponavljali. Dobijali su i kazne, trčanje, stepenice i bilo što. Ali mora se raditi. Ako ja sedim i gledam kako gubimo i pet para ne idemo, ali ja sam takav čovjek temperamenta, nisam samo ja. Mnogi treneri, vidite šta se radi u NBA ligu u košarci, šta rade naša gospoda koji pravi treneri na svetu, i Pešić i Obradović i svi ostali. Oni žive, oni igraju utakmicu zajedno s njima, takav sam i ja. Dok sam tu, takav će biti. Kome se ne sviđa, nek me psuje. Ja se sebi sviđam, deci se sviđam, radimo izvanredno, prema tome idemo naprijed dok možemo, kad ne možemo, doviđenja i zdravlja.